Večeras imam prvi put priliku da ugostim svetsku zvezdu. U pitanju je glumac koji je izgradio blistavu karijeru u Francuskoj i Americi, ali i na našim prostorima. U Srbiju se vratio zbog popularne serije koja, kako kaže, i pored brojnih filmskih ostvarenja, zauzima centralno mesto u njegovoj karijeri. Šta je naučio od svetskih zvezda, kako mu je zakon privlačenja donao život o kojem mnogi sanjaju, ali i koja je njegova realna priča, pitamo mog današnjeg gosta, glumca Radivoja Bukvića. Rašo, dobroveče i dobrodošao u Realnu priču. Bolje vas našao. Znaš, ja nikad nisam ugostila svetsku zvezdu ovde. Svetsku, hvala. Pa zar nisi? Prvi put. Pa dobro, nije da nisam, ali ja sebe tako nešto ne doživljavam. Pogotovo taj izraz zvezda mi je nekako čudan. Ne razumem šta to znači, nikad mi to nije bilo ni obsesija, ni cilj nekako. To tako vi, novinari, nas konotirate, ali... Dobro, nekako lepo se nadovezuješ na moje sledeće pitanje i konstataciju. Tačnije, ne znam da li znaš da mnogi misle da, pored toga što si postigao veliki uspeh i ovde i van granica Srbije, mnogi misle da si jedan od retkih glumaca koji je ostao nekako svojim nogama na zemlji i da je ostao normalan. Šta bi sad ti rekao? Da li te popularnost promenila s obzirom da si ti i ovde popularan i u inostranstvu? Znaš kako, gluma je, iziskuje od čoveka da ulazi u situacije i u događaje i u cipele ljudi koji su vrlo često potpuno drugačiji od njega samoga. I onda kada čovek radi, kada mora da se transformiše, kada mora da iz sebe, da u sebi pronađe neke oslonce kako bi se promenio, pričam sad u moje ime, ne znam kako drugi to rade, ja uvek rado volim da se vratim u moje sobstvene cipele. Volim da budem ono što sam i trudim se da budem onakav kakav sam bio još iz detinjstva. Nekako imam osjećaj da mi to daje snagu i daje mi stabilnost i neku dugoročnost i dugotrajnost. To sam ja sebi tako nešto uvrte u glavu. Možda to nije tačno uopšte, ali meni pomaže. Dobro, hoćeš da kažeš da te popularnost nije promenila? Mislim da nije, zato što mi to nikad nije ni bio cilj. Ja volim moj posao, strastveno ga volim. Volim zato što verujem da naša pozorišna, a i filmska umetnost mogu da ulepšaju ovaj svet, da ga načine boljim i nekako zdravijim za život. I stalno se trudim da to sebi ponavljam. A popularnost je posledica rada u javnom prostoru. Sad, ako napravite neku lepu ulogu u nekom filmu ili seriji koja se svidi nekoj publici, ne mora da bude masovnoj, ali nekoj, to će da izazove jednu vrstu reakcije u društvu koju možemo da nazovemo popularnošću. Hoćeš da mi kažeš onda da su najveći glumci jednostavni i dostupni i da se nekako ne glume u privatnom životu? Apsolutno. Apsolutno. Ja imam primere iz sobstvene karijere kada sam sretao ljude koji su toliko poznati, toliko planetarno uspešni. Sad mogu da nabrojim nekoliko njih. Miloš Forman, na primer, Liam Neeson, Bruce Willis, Catherine Deneuve, gomila ljudi koji su zaista sve planetarno popularni i uspešni, u svojim cipelama su vrlo dostupni. Toliko su dostupni i jednostavni da postide ove koji se nadaju da će, ne znam, ta karijera glumačka da im donese, ne znam, nije šta. Jesi se nekako ti nekad ugledao na njih? Pa ne, ja sam to učio od njih. Ja sam na sobstvenom primeru, imajući šansu da radim s takvim ljudima, shvatio sam šta ja ne treba da radim i šta ne treba da očekujem i kako da se ponašam. Ono što je bitno u poslu je da se ne kasni na pick-up, pre svega. Kada treba da snimamo, producenti ne vole kašnjenje.
Jedan američki producent mi je jednom prilikom rekao, kad sam ga pitao, pa dobro, ko je tebi najbolji glumac na svetu? On je odgovorio, pa onaj koji ne kasni na pika. Znači ti ne kasniš? Trudim se, nekad zakasnim, ali užasno se nerviram kad od toga dođe. Danas je došao pola sata ranije. Pa da, da se ne bi nervirao. I da se mi ovde ne bismo nervirali. Pazi, nas posle ti čekao, tako da hvala ti. Tako, nema veze. Dobro. Bolje ja da čekam. Sada eto, kada pričamo o tom uspehu i generalno tvojoj karijeri, na šta si ti danas možda najviše ponosan? Kada ovako sagledaš svoju karijeru i sve uspehe i kada je reč ovde na našim prostorima, evropskom tržištu, američkom? Sad, znaš kako, ne bih da izdvajam uloge. Postoje neke uloge za koje bih, o kojima bih mogao da govorim ovde i da pričamo. Sada ti ja drobimo do sitnijeg sati. Pričat ćemo, već imamo ovde sad. Dobro, onda ćemo. Mislim da je možda najveći uspeh taj što sam uspeo da se vratim. To sad možda deluje ovako čudno. Ali život van zemlje je izazovan, pun prepreka i teško je ostati i opstati svoj. A mislim da svako ko ode odavde, u stvari negde u dubini srca i duše, priželjkuje da se vrati jedan dan. Mnogi koji uđu u velike poslove, novce i tako dalje, zaborave tu želju, zaborave da su to ikad želeli i onda ih to stigne malo kasnije. Kad ih stigne, onda je mnogo kasno za vraćanje. A ja mislim da sam u pravom trenutku osetio potrebu da se vratim, s tim što ja i dalje nisam napustio niti Pariz, niti Los Angeles. Ja i dalje idem na castinge tamo, do duše online, pošto je danas sve postalo, jeli, online. Ali uspeo sam da se vratim. I hoćeš da kažeš da si srećan što si ovde? Da. Srećan sam zato što sam pratim neki svoj lični unutrašnji osjećaj. To nema nikakve veze ni sa Srbijom kao Srbijom, niti sa trenutnom situacijom u zemlji, nego jednostavno u mom sadašnjem osjećaju je tako. Verujem da sam dobro postupio. Svakako ste mislila da pričamo i u inostranstvu i tvojoj karijeri tamo, ali sam htjela prvo da pričamo o jednom velikom projektu zbog kojeg si se ti vratio ovde. I slobodno mogu da kažem ovako pristrasno da je to jedna od mojih omiljenih serija koju sam ikada generalno pogledala, u pitanju serija Besa. I sam si rekao da je ta serija, tačnije taj projekat, zauzima centralno mesto u tvojoj karijeri. Da. Sada iz ove perspektive, kako gledaš na tu seriju? Da li si od početka verovao da će Besa da bude takav projekat i da ostvari popularnost ne samo kod nas? I šta ti je zapravo bio izazov kad si pročitao scenariju? Pa, pod jedan je izazovno bilo to što lik Uroša Perića je postavljen tako da iziskuje jedan maksimalan, kako bih rekao, emotivni i intelektualni i fizički angažman. Ja nikad se nisam sreo sa takvim izazovom i onda sam u stvari sebe stavio na ispit. Da li sam ja sposoban to da odigram to što se od mene očekuje od tog lika. Kada sam pročitao scenario, video sam da se radi o jednom ozbiljnom projektu koji ima ogroman potencijal. Ogroman potencijal. I znao sam da samo sa jednim ozbiljnim i posvećenim radom možemo dobaciti do onoga što je u scenariju pisalo. I znao sam još jednu stvar, a to je da ako produkcija, odnosno produkcijski uslovi, obezbede nama prostor da mi možemo da lagano radimo to. Kad kažem lagano, mora lagano zato što je sama stvar teška. Onda mi moramo sa maksimalnom lakoćom da uđemo u nešto što je jako komplikovano. Sa čime se naš esnaf nije sretao u prethodnim decenijama možda. Godinama sigurno, a možda i decenijama. I znao sam da po ta dva uslova, znači posvećenost i produkcijski uslovi, mogu da nam daju šansu da mi izvedemo, da dobacimo do onoga što je zamišljeno. I posle prve sezone, ja mislim da smo mi opravdali očekivanja. Ali u drugoj sezoni ono što je zanimljivo jeste, pričam generalno ne samo o mom liku, nego generalno o svima nama, zato što znam koliko je cela stvar kompleksna i koliko je stvari neophodno da se desi da bi to zaista izazvalo emociju kod publike. A to je bio naš cilj, da se ljudi poistovete sa našim likovima i da gledaju iz naših cipela, da zaborave malo svoju svakidašnjicu. I uspeli ste u tome?
Da, u drugoj sezoni, eto, drago mi je, jako mi je drago da smo uspeli da dobacimo, a siguran sam da smo nekim momentima i prebacili prvu sezonu, što je retko. Produkcijskih, rekla bih, druga sezona je znatno bila bolja od prve. Da, da, i, pa, i mi smo se opustili, verujem, i glumački, i produkciono, i scenari. Nekima se više sviđa prva sezona, ali gro ljudi hvali drugu sezonu, tako da sam jako srećan što smo uspeli. Jel postoji možda neka scena koja ti onako bila najteža za odglumiti? Pa najteže je bilo fizički i psihički izdržati scenu u drugoj epizodi prve sezone kada sa crnogorskim kolegom Božom Zuberom se tučemo u onom bazenu, ne znam da li si vidio. Sećam se toga. To je bilo ekstremno teško. Ekstremno teško i kada smo to snimili, kada smo tu probili led, onda smo se nekako svi opustili. Ti se osjećao zaista kao da si se potukao sa nekim. Pa ja, mi smo se... Meni je voda bila pod tom glavom 6 sati. Meni su 3 zuba neka krcnula od jednog udarca, jer je on dečko nije mogo da proceni u onom mraku, u 3 ujutru, koja je dubina vode. Ja sam napravio grešku, jednostavno bradom sam udario u pod i krcnuli su mi neki zubi. Ništa se nije dramatično desilo, samo sam ispljuo neke sitne komadiće. Ali kad smo sve to snimili, nekako se... To je kao kada u fudbalu ili u košarci dobro prođe prvo poluvreme. I onda kada momci vrate se na teren i kad krenu da rokaju. Dobro. I šta sad mi možemo da očekujemo zapravo treće sezone? Kad će zapravo ta sezona da se desi? Evo, ja to više pitam lično jer sam ja nestrpljiva. Znaš kako, treba da se vidi otprilike u produkciji samoj šta je cilj treće sezone. Siguran sam da će od tog momenta kad se postavi cilj da se ljudi bace na pisanje scenarija. Znači još niste ni krenuli da ste? Ne znam, verovatno jesu. Ja nemam te podatke. Ja samo pričam ugrubo, na pamet. Posle pisanja scenarija traže se lokacije i onda se ide u egzekuciju. Jesi spreman? Apsolutno. I šta misliš, šta će Uroš Perić još novo da nam donese? Jel može dalje Uroš Perić da ode? Pa ja mislim da će Uroš Perić da preživi. Misliš? Pa mora. Da, dobro. To sam očekivala i da čujem. Da. Sad u seriji se vrti sve vreme oko tog nekog nesalomivog obećanja. Da. Tačnije, oko bese. Tako je. Da li ti u životu održavaš obećanja i da li bi ti nekome dao besu? Ja se trudim da ne dajem lažna obećanja. To je ono što... Ustručavam se kad dođem u situaciju da nekom izgovorim nešto što bi mogli da izazove očekivanja sa druge strane. Tako da, trudim se da... Uopšte se ne bavim obećanjima, ako ikako moguće, jer me onda kasnije opterete. Pamtim šta sam izgovorio i onda nekako me to, ta reč me obavezuje. Nikad ono nisi rekao, e, obećavam, neću to i to, ili uradit ću to i to? Jesam, naravno da jesam. Mislim koliko se moje sećanje, koliko se služim sobstvenim sećanjem, da sam ispoštovao to što sam obećao. Sada, sigurno je bilo i grešaka i previde sa moje strane, nisam savršen. Dobro, kao niko zapravo nije savršen, tako da sve u redu. Dobro, ajmo sad pričamo malo o tvom odrastanju, o Somboru. Kako gledaš na to odrastanje? Da li bi mogao možda da mi opišeš jednu sliku svog odrastanja iz Sombora? U jednoj slici, ne mogu se setim, sad mi se javljaju slike, ali to je jedna sredina vrlo pitoma, dobra, koja prihvata sve i u kojoj se mogu zapatiti samo oni koji prihvate taj način života. One koji hoće da promeni Sombor, on sam od sebe ode jer u jednom momentu shvati da je to nemoguće. To je prosto nemoguće. Tako da, evo... Sada više u Beogradu ili u Somboru? Sada sam više u Beogradu, ali sada od kad sam se vratio u Srbiju imam više prilike da idem u Sombor, tako da sam sigurno 5-6, 7, možda i 10 puta godišnje u mom gradu. I kako si bio kao dete? Jesi bio nestašan, nemiran, jesi pravio probleme? Bilo i toga. Bilo i toga? Da, bilo i toga. Bilo je i toga, ali bilo je neki, kako se zove, kako bih rekao to, deca su tamo više okrenuta prirodi nego u bilo kom drugom gradu koji ja poznajem u Srbiji. Mislim da kvalitet dečijeg odrastanja u Somboru je nebrojno puta bolji nego ili veći nego u Novom Sadu i Beogradu. Ja se čudim zašto toliki svet se gura da se spakuje na tako malo mesta kao ono što se dešava danas. A neki gradovi poput mog
tako ostaju bez stanovnika, smanjuju im se broj stanovnika, a to je apsurdno. To je baš apsurdno. Pod nekim izgovorom kao, pa postoji posao samo u Beogradu, samo... Pa ne mogu baš da se složim s tim stavom, obzirom da evo zadnje dve godine, tri godine, smo svi na nekom online tako studiranju, nastavi. I možeš to da radiš gde god. Možeš gde god hoćeš. Zašto ne u jednom piktoreskom Somboru koji izgleda kao neki gradić iz, rekao bih, Maneovih slika. Pun Čekaj, kanala. Ali, izvini, nisi mi odgovorio na pitanje. Kako si ti bio kao dete? Mene to interesuje. Bio sam i poslušan i nestašan. U isto vreme. Slušao sam i roditelje, slušao sam i nastavnike, ali imao sam ja sa svojim drugarima slobodu da radim neke sitne gluposti koje su... Kao, na primer? Pa ne mogu baš sada... nije za televiziju. Pa nije baš za televiziju neke stvari koje smo radili, ali to vodim kao neki klinački nestašluci. Eto, bilo je svega i svačega. Mi smo voleli, evo, na primer, ono što mogu ti kažem, mojoj generaciji je bilo normalno da se u osnovnoj školi svira neki instrument. Način kako smo mi privlačili pažnju suprotnog pola bio je uglavnom preko gitare. I da, danas sviraš gitaru i to znam. Dobro, da, sviram gitaru ponekad, samo za svoju dušu uglavnom. Ali ono što je zanimljivo jeste da smo se mi kao deca trudili da preko umetnosti privučemo devojčice. Je li mi uspevalo? Pa nekad jeste, nekad nije. Nekad jeste, nekad nije, ali verujući, jedan prijatelj je izgovorio jednom u jednom momentu kako prvo muzičari, on je bio bosanac, kaže, muzičari vas da prvi biraju trebe, posle njih biraju sportisti, onda bira ostala boranija. A inženjeri, oni smuvaju devojčicu tek kad završe fakultet. Pa dobro. Tako da ja kad sam, a ja sam bio matematičar, trebalo je da budem, išao sam u prirodnu matematičku gimnaziju, trebalo je da budem neki inženjer, da li mašinstva, da li građevine, da li... To je bila vizija i mene i mog oca. Do momenta dok nisam shvatio to da ću da u stvari sedim na nekom, za nekim stolom, da čukam neku mašinicu i da dobim priliku da se zaljubim po prvi put obostrano tek posle fakulteta. Čekaj, a sad recimo razmišljaš kakav bi ti život bio da si se bavio time? Sad vidim čak i prednosti da ponekad mi prođe to kroz glavu. Dobro je pitanje. Mislim da bi isto dobro živeo. Ali ne želim zbog izbora, nikako. Dobro, i mislim da si dobar izbor načinio, tako da sve okej. Možda, vidiš. Sad kad si pomenuo te devojke, je li istina da si krenuo glumom da se baviš zbog neke devojke, da devojku nisi osvojio, ali si zavoleo glumu? Pa da. Znači... To je istinita priča, da. To sam jednom svojevremeno spomenuo negde na nekoj televiziji, jer... Ja sam našla to kada si... Da. Da, zato sam ti pitala. Dobro si našla. Ti si u svom pitanju dala i odgovor. Ali to se desila jedna spontana situacija. Ja sam špionirao tu dramsku sekciju kroz neku zavesu. Znači kao u filmovima. Kao u filmovima, da. I ona je primetila da se tu nešto mrda i kad me je videla, rekla je, Bukviću, dođi, baci mi repliku. Kao falio i partner, jer mora da se spremi za dramsku sekciju. I ja sam tad priput stao na scenu i dobio sam tekst i onda je ona rekla svoju liniju, ja svoju liniju, ona svoju, ja svoju. Naravno, ona je na pamet znala, ja sam čitao. Kad sam to sve završio, ona je rekla, ajmo ponovo. I ja sam posle nekog trećeg ili četvrtog čitanja s njom naučio taj tekst i već sam počeo da spuštam papir. I tako sam se nekako obrao u toj sekciji. Onda je nastavnica kad me videla, obradovala se, jer dečaci uglavnom ne idu na dramsku sekciju, uglavnom idu devojčice. I desilo se to da sam ja ostao na toj sekciji. Ona naravno nije znala da ja nisam tu zbog glume, nego zbog nje. To sam krio, naravno, kao zmija noge. I kada je došla premijera predstave, dobio sam aplauz. Otvoreni aplauz. I onda sam se iznenadio. Postoji taj snimak negde. Ja kad sam čuo otvoreni aplauz, ja nisam znao kako se ponaša u tim situacijama. Ja sam jednostavno ustao i krenuo da se poklanjam. Zabatalio sam partnerku. Kasnije sam se vratio. Naravno, nastavio da glumim, ali bilo je to vrlo upečatljivo i zanimljivo. Ali to je bio samo neki početak. Tu sam, mogu da kažem, tu sam se inficirao. I onda sam morao da se dokažem u kući, u stvari da dokažem da ja to zaista želim. Pa mi je tu postavljen ultimatum da mogu jednom da probam, i to samo na Fakultetu dramskih umetnosti. Ako se tu upišem iz tog prvog, onda ja objektivno imam neki kvalitet. I to se i desilo. To se i desilo. I tako sam upisao Fakultet dramskih.
Ajde sad da pričamo o inostranstvu malo i o tvojoj karijeri tamo. Ja znam da si ti francuski naučio, tačnije, osnove francuskog jezika za samo 90 dana. Da. Kako je generalno izgledao taj tvoj početak tamo? Koliko je tebi bilo teško da prosto iz jedne ovakve sredine odeš u, slobodno mogu da kažem, beli svet i da započneš svoju karijeru? Koliko je to tebi bilo izazovno u tom trenutku? Pa znaš kako, ja sad kad pogledam unazad, vidim da je bilo ekstremno izazovno i užasno teško. Ali u 25. kad sam doneo odluku, kad sam dobio tu šansu da igram u... Kako si, izvini, dobio tu šansu da... Francuski jedan reditelj i scenarista Jacques Fieschi, koji je čuven po brojnim filmovima, pre svega kao scenarista, on je sarađivao sa André Téchineom, Maurice Pielom, on je jedan onako, kako da kažem, možda jedan od tri glavna scenarista u celoj Francuskoj. On je pisao jedan film koji se zove La Californie. I u tom filmu su postojala dva lika koji su srpskoga porekla. I imao je borbu sa producentom da bar jedan od njih dvojice bude Srbin. Obzirom da je ovog glavnog, koji je bio i stariji i dominantniji, igrao Roždi Zem, francuska zvezda arapskog porekla, ali on, u scenariju je to napravljeno kao da je on romske nacionalnosti, stvari, da je Rom. Insistirao je da ovaj drugi lik bude Srbin. I to je bila neka 2005. godina kada su me kontaktirali da odem na casting. Taj casting je trajao godinu dana. 4 puta sam išao u 2-3 meseca razmaka na razgovore i na nove probe. I kad me 5. put čovek pozvao, pozvao me u kafanu Dva jelena u Skadarli. Ja sam tu nekako išao radostan i raspoložen, verujući da sam ja dobro. Da je to to. Međutim, kad sam ga sreo u kafani, razgovor uopšte nije krenuo u tom pravcu. Uloga nije bila moja. On je bio na ivici da mi kaže neku informaciju za koju sam ja vidio da je možda loša po mene. Ja sam ga pitao, pa dobro, bio sam direktan. Pitao sam ga zašto me zoveš 4 puta u godinu dana? Ti si već prvog puta video moje kapacitete, drugog si video da znam engleski, trećeg si video da mogu na francuskom da glumim. Zašto ovoliko ovo traje? Onda je on odgovorio jednu rečenicu koja je mene u stvari tek tu probudila. Izgovorio je, ja od početka želim da ta uloga bude tvoja. Ti si za mene prvi izbor, ali imam problem sa producentom. Ja sam je rekao, a zašto, koji je problem? Odgovor je bio jednostavan. Producent se ne slaže sa tobom zato što ne govoriš francuski jezik. Rekao, što mi ne reče to godinu dana? Za godinu dana si mogao da naučiš 3 jezika. To je bio januar, snimanje je počinjalo u maju. I ja sam u tom momentu izgovorio, i dan danas se čudim toj hrabrosti, ja sam izgovorio, šta ako ja u martu budem govorio francuski? Hoću da dobijem tu ulogu. On je rekao, do marta možemo da te čekamo, ali ne preko. I od tog momenta do marta ja nisam ništa drugo radio, sam samo taj jezik učio i posle 90 dana sam progovorio osnovu. To nije bio francuski onakav kakav danas, naravno, ja imam. Bio je dovoljan da se ubedi taj čovek, da sam ja dovoljno požrtvovan, eto, da progovorim njegov jezik za 90 dana. Jer bi sada možda naučio neki novi jezik? Ne znam, možda. Ne bi možda imao hrabrosti, snage? Pa znaš šta, sada bi moralo se desi nešto zaista izazovno, tipa kineski, ili ruski, ili tako nešto kažu. Dobro, verujem da je ruski lakši nego kineski, tako da. Pa verovatno, da. Ali to bi morao ozbiljno da im naplatim. Ne bi mogu za 3 meseca. Dobro, na kom jeziku je najteže glumiti? Mislim, razmišljaš o tome? Ti si igrao i evo, zapravo glumio si na engleskom, francuskom i na srpskom glumiš. Glumio sam malo i na nemačkom. Imao sam neke scene na moldavskom. Imao sam scene na... Bilo je tu još nekih jezika. I na kom jeziku je najteže? Meni je sad sve jedno. Sve jedno je. Sve jedno. Pa ja pazi, evo ja razmišljam, sada treba da pričam na španskom i da vodim emisiju, ne bi mi baš bilo sve jedno. Ne bi verovatno ovako slobodno pričala sa tobom. Ali to je stvar u psihi, znaš. Zato što
svaka scena, scena nije sastavljena samo od reči. Scena je sastavljena od odnose između dva lika koji nešto moraju da urade. I poenta, u stvari, cele glume jeste da se, ne da se izgovori taj tekst baš tako kako piše, nego da se ubedi partner koji je preko puta tebe, da ako je nešto opasno, sad pored nevo, sad imamo neku situaciju ovde, je nešto opasno, sad mi se smeješ, pa ne mogu ni ja da budem ozbiljan, ali ja moram tebe kao mog partnera da ubedim da, opasnost koja dolazi. Nebitno je da li ću ja da napravim grešku. To producent uopšte ili reditelj neće da, da kudi. On će da gleda da li sam ja zaista tebe ubedio da imamo problem. Razumeš? I nebitno na kom jeziku na kraju dana. To se nekako to je stvar memorije, koncentracije. Tekst je jedna stvar. Druga stvar je kad krenemo da glumimo ti i ja, recimo. I onda je nebitan jezik, bitna je situacija i bitna je vera i moja i tvoja da to što se dešava je realno. Iz prostog razloga, lik koji se tumači u filmu ili u predstavi, pa on ne zna da je posmatran. Ljudi koji prolaze ulicom, evo, obratite pažnju, gledajte ljude oko sebe. Obratite pažnju koliko su oni jednostavni, koliko oni nemaju nikakvu glumu na svom licu. On kad dođe da uzme makovnjaču, neku pekaru, on bira parče 3 sekunde, pa onda kaže, evo ono, molim vas, hvala, hvala. Uopšte nije svestan da ga neko gleda. Tako i ti likovi. Oni ne znaju da su posmatreni. I treba, ja se bar trudim uvek kao glumac, da dovedem sebe u situaciju da, što kaže Stanislavski, da dođem u fazu samozaborava. Jer ti kad si u samozaboravu, kad ne znaš da glumiš, kad ti ne znaš da si... Ti samo u stvari braniš situaciju u kojoj si se našao i karakter koji igraš. Onda postižeš, mislim... Mislim da smo sad imali besplatan čas glume, tako da hvala ti na tome. Evo, jedan gratis čas, što da ne. Jesu ti govorili posle ovde da si se uobrazio kad si otišao u inostranstvo? Ne znam. Jer bilo toga? Pa znaš šta, ja te stvari, čak i da je bilo, ja te stvari, ja ružne stvari zaboravljam. Nemam snage, nemam ni vremena. Ja se uglavnom okrećem onim svetlijim momentima u mom danu, svetlijim momentima u mojoj okolini, dobrim, lepim, iskrenim, istinitim sadržajima. To je negde moja preokupacija. Ja se na taj način štitim od ružnog, lažnog, neiskrenog i zlog. Zato što gledam belo. To je nekako moja odluka, znaš. To ne znači da sam ja nešto naročito napredovao, ali to je neka moja odluka da gledam pozitivno. Tako da, ako je bilo, ja sam to zaboravio. Ili nisi prosto obratio pažnju? Pređimo na drugo. Dobro. Kako izgleda, zapravo, interesuje me taj moment kad ti si sad u nekoj premijeri filma, u inostranstvu i taj crveni tepih, taj glamur. Koliko se to razlikuje od ovoga ovde? I kakav je uopšte osjećaj biti u inostranstvu na crvenom tepihu? Pa, razlikuje se. Razlikuje se. U čemu tačno? Pa, zato što nema te vrste, to je protokol. Protokol koji podrazumeva način odevanja, moment kada se penje po tim stepenicama, poziciju koju ćeš imati, sve se zna unapred. Ti jednostavno nema prostora nikakvoj spontanosti. Mada se tu i tamo desi da neka američka, uglavnom zvezda, izazove neki ne mogu kažem eksces, ali bude spontanija nego evropska. A čemu si sve svedočio na crvenom tepihu? Verujem da znaš, imaš neke anegdote, neke priče, nešto što je drugačije od ovoga ovde. Pazi, ja sam kao mlad imao šansu, još uvek sam, imao šansu da delimično. Dobro. Dobro. Imao sam 4 puta filmove na Kanskom festivalu i 4 puta sam prolazio kroz tu procesiju. Prvog se puta uopšte ne sećam jer sam bio u stresu. Drugog puta sam isto bio u stresu. Misliš kao trema? Pa da. Stres sve. Da ne zapnem, da... Tu je gomila novinara, gomila kamera. Ja na to nisam navikao. To je meni neprirodno. Meni je prirodno da ja glumim na sceni, da glumim pred kamerom, ali promocija filma je nešto drugo. To je nešto potpuno drugo. I to je jedan formalizam koji mora da se uradi da bi se podržao taj projekat. Jer znamo svi da je jedan film jako teško napraviti. Onda kada dođe do te realizacije, potrebni su ti glumci da izađu i da odbrane svojom, kako da kažem, personom
svoje učešće u tom delu. E sada, ja se sećam raznih priča, na primer, nas oblačili od Christiana Diora preko Yves Saint Laurenta, nosili smo satove od 50, 70, 100 hiljada eura te večeri. Imali smo pratioce, znači mi se penjemo po tom stepeništu, ali gospodin, da se ne reklamiram, marku tog sata, koji prati, ne prati mene, nego prati moj sat, koji sam dobio samo da se prošeta sa mnom. Čekaj, to je kao telohranitelj sata. On je telohranitelj sata. Dobro. I on je sve vreme tu negde. Znači, ako ja krenem ka WC-u, njegova obaveza je da me otprati do WC-a. Pripučujem za to. Da, pa to je tako. Sve one ogrlice što filmske dive nose, sve to iznemljeno, to je sve pomoć. Kako ti to je bilo čudno ili neprijetno? Ili kako se osjećaš u tim trenucima? Ja sam tada u stvari shvatio da ti ljudi koji su glumci, oni nisu vlasnici tog glamura. Oni su samo bilbordi na koje se lepe raznorazne... Taj glamur. Jer glamur ne kupuju glumci, glamur kupuju bogate žene i bogati muškarci iz celog sveta. I onda je idealan moment da se prikaže novi sat, nova ogrlica, baš na, recimo, Kanskom festivalu, koji posebno volim. I na drugim festivalima. Interesantna priča. Ne bi nikad povezala te stvari. Tako da. Mi li ta ogrlica koju ti nosiš? Čeka me telohranitelj ovde, tako da. A sa kim si možda postao dobar prijatelj, kada govorimo o tim svetskim zvezdama? I uopšte postoje prijateljstva u tom show biznisu tamo. Ovde često govore da su glumci sujetni. Sad ti mi ispravi, ako grešim, ti bolje znaš od mene. Pa ima i sujete, znaš. Ima i sujete, ali sujetni ljudi ne mogu duboko da zagrebu. Sujetni ljudi sami sebe negiraju. I niko ne želi na duge staze da radi s njima. To je pravilo, pretpostavljam, i u poljoprivrednoj zadruzi. A kamoli u show biznisu Francuske ili Amerike. Ja sam imao jedan fantastičan odnos sa Bruce Willisom, na primjer. Baš smo imali... S početka to je bila jedan distanciran odnos koji se pretvorio u jedan odnos gde se on oduševio jednom mojom idejom. Prve tri nedelje mislim da se nismo... Ja sam ga gledao, ali on mene nije u oči pogledao. Jer... On je držao poziciju Johna McCaina, koji je, jeli, nosilac franšize. Ja sam igrao glavnog negativca Umre muški 5 i bila je situacija takva da i mene odgovaralo u stvari u te prve tri nedelje što se on meni uopšte ne obraća, jer sam imao onda prostora... Da budeš negativac. Da budem opušten, da ja budem ja, a ne da zavisim od toga da sa njemu dopadnem ili šta već. I... Desilo se da sam ja predložio u jednom momentu da ja izvedim šargarepu, što nije bilo u scenariju. I onda me producent pitao zbog čega, ja sam to argumentovao time da ako u momentu najopasnije situacije najveći negativac treba da bude najopušteniji. Ja sam zavukao ruku u džep, izvedio šargarepu, krenuo da grickam šargarepu i naredio mojim momcima da ga opkole i tako dalje. Bruce kada je to video, on se prosto oduševio. I od toga, on je meni tada prišao po prvi put. Prišao mi je ovako na distancu od 30 cm, ušao mi u facu i rekao, great job, man, great job. I od tog momenta ja sam imao problem. Jer šta sad? Problem, zato što je on, od tog momenta svaki sledeći put kad bi se sretali u scenama, on je meni prilazio da me pita kako sam, šta sam radio, da li sam nešto jeo. Snimalo se u Budimpešti, bilo je jako zanimljivo. I imali smo lepe dnevnice, onda smo mogli da krkamo neku klopu koju baš nismo mogli da platimo inače. I ona mene je pitao šta si jeo, gde si bio, kako si proveo noć, odakle si, čime se bave tvoji roditelji. Tako sam imao jedan vrlo spontan i jedan otvoren odnos sa tim čovekom koji je za sve ostale bio vrlo nedostupan. Meni se prosto otvorio. Ali meni je to sad do kraja snimanja manje više smetalo. Jer ja nisam više imao onu uljuljkanu poziciju da na setu se koncentrišem, uđem u situaciju i uradim to što treba da uradim. Da li je istina da si onu veliku reklamu za L'Oreal, to je njihova jedna od najbitnijih kompanija, da li je istina da si dobio tu reklamu bez castinga, jer je rediteljka insistirala da to budeš baš ti? Da, to je isto, to je tačno. To je tačno... Pa šta se desilo?
Pa ne znam, ona je mene gledala u filmu Žaka Fijesko, koga smo spomenuli malo pre, La Californie, i ja sam za tu ulogu bio nominovan za Cezara te 2007. godine. I desilo se da je ona bila oduševljena mojom rolom. Ona je i glumica i rediteljka, čuvena Nicole Garcia, koja je snimila ne znam koliko desetina filmova i kao glumica, ima i svoja autorska dela kao rediteljka. Ona je prosto od premijere tog filma priželjkivala da nas dvoje sarađujemo. I kada se desila situacija da su je zvali da bude reditelj tog filma, ona je rekla, casting nije potreban uopšte. Ne znam. Međutim, opet forma. Forma produkcije podrazumeva da moraš da ideš na casting. Onda su mi ipak sazvali casting, koji je trajao recimo jedno 5 meseci. I svaki put kad su dovodili manekene i tako dalje, ona je samo govorila, ne. Ja vam kažem lepo od početka, imamo čoveka. I onda su me pozvali i kad su videli mene uz Andy McDowell, jer casting se u stvari radi na likovnom nivou. Vi morate glumce da poslažete, da budu odgovarajuće visine, da im se kože slažu, da im se boja očiju isto slažu. To znači da budu različiti. Da bi moglo da se u stvari definiše ta atrakcija ili zaljubljenost između nje i njega. Tako da sam ja u stvari po tom nekom modelu prošao fantastično. I jednostavno predložena mi je ta uloga i super je prošlo, zaradio sam lepe neke pare. Pa zato sam ti pitala kako je kratko, osjećaj. Bilo je slatko, baš je bilo dobro. Generalno, na šta si potrošio prvi honorar u Francuskoj? Verujem da su honorari tamo znatno veći nego ovde kad radiš i reklamu i seriju i film. Poslao sam neke pare kući i kupio sam garderobu. Garderobu? Da. Pa znaš kako, mi jednostavno ni dan danas nemamo taj kvalitet. Slažem se kao tamo. Taj kvalitet. Kova moda je... Pa nije to moda, nego jednostavno materijali su ovde iz nekog razloga meni nepoznatog mnogo lošiji. Krojevi isto, to sve što se nosi, to pod jedan košta jeftinije naravno nego to tamo napolje, ali to se ispere, tu te majice se uvek izdeformišu. Svake sezone u Beogradu mora da se kupuje ponovo. To je dosadno. Ja nemam vremena da idem po tim shopping molovima. Mene to ubi. A ti se dešavalo nekada da ostaneš bez novca u inostranstvu? Jeste. Šta onda? Ja se razmišljaš kao vratio bi se sad kući da odustaneš od svega? Žako, ništa nije lako. Ali čovjek se snađe. Sad, ja sam uspeo da se snađem na način da ne ugrozim nikoga, niti da ja uradim nešto loše. Ali mogu ti kažem da sam imao 12 selitbi za 3 godine. 12 puta selio dok konačno nisam našao neki stan koji mi je odgovarao. To je bilo, sam imao 2 kofera, gitaru i kompjuter. I to je bilo sve i dokumenta. I postojao je period snalaženja. Ali postojao kad se stane na noge, onda se ceni svaki sledeći posao kad se zaradi više, kad se zaradi bolje. Jer uvek se sećamo onih momenta kada je teško. I onda čak i kad imaš novaca, trebalo bi da se, bar ja to tako gledam, pare i zdravlje se čuvaju onda kad ih imaš. Kad ih nemaš. Što ne znači da treba čuvati novac. Novac treba trošiti. Ali trošiti u smislu ulaganja. Da li u sebe, da li u svoju okolinu. A je li ti se generalno dešavalo da pomisliš da odustaneš od te karijere i da se vratiš ovde, pa po cenu toga da ovde ništa ne glumiš? Meni je karijera krenula u momentu kad sam odustao od karijere. Zato što sam se verovatno rasteretio. Nisi imao nikakvog očekivanja? Ne, to je bilo još u Beogradu. Znači, ja sam u jednom momentu, to moram da kažem, završetka fakulteta, pa do neke 24. godine, znači 23 godine, to je bilo nekih 1000 dana ozbiljne borbe. I u jednom momentu sam zaista odustao. Nisam više mogao da... Bilo mi je neprijatno da stalno moram nešto da glumim, da budem zanimljiv, da čak i u momentima kad smo u kafani, birti, ne znam, nekom koncertu, mi sad privlačimo pažnju. Meni je to teško padalo. Ja sam očekivao da ću u jednom momentu da mogu ja da se opustim. Međutim, ne, to je neka kontinuirana bila borba i ja sam u jednom momentu digao ruke. Rekao sam, ja ovo foliranje ne mogu, neću. I kako sam se opustio, kad su počeli da me zovu na sledeće castinge, ja od toga ništa nisam očekivao. A kamera u stvari voli kad ti nju ignorišeš. Ne znam da li ste to primetila.
Kamera to baš voli, kad ne obraćaš pažnju mnogo na nju. I ja sam tako rasterećen ušao na te castinge i meni se u stvari tada, eto, otvorila karijera. Tako da savjet za mlade glumce, kojima je najteže, zaista je najteže, taj moment završavanja fakulteta i moment pozicioniranja u kulturi, u umetnosti, gde treba da se dobiju bolje i sve veće šanse, veće i bolje šanse, je jako težak. Uopšte nije lako deci koja su se, pod jedan, umetnost je gro situacija vrlo neprofitabilna. I ljudi ulaze u glumu zato što imaju duševnu potrebu. To je fela takva koja se tako rodi. I toj deci je najteže u stvari. Jer je njih na početku karijere jako mnogo i onda se oni ponekad mnogo više laktaju nego mi u ovim nekim, hajde da kažem, srednjim godinama. Tako da, eto, mladim glumcima poručujem da ulažu u sebe. Da ulažu u sebe i da veruju da će u jednom momentu da dobiju šansu koja će ih postaviti na mesto koje im je potrebno i koje zaslužuju. To sam htela da kažem, i šansa koju zaslužuju. Da li postoji sada neka uloga koju bi sad iz ove perspektive odbio? Kao, Bože, što sam ovo prihvatio? Misliš, koju sam uradio? Koju si već odradio, a sada iz ove perspektive, kad bi ti neko ponudio, razmislio bi da li bi opet to radio. Pa ne znam. Ne mogu da se setim sada. Sigurno da imaju neka razočarenja. Bili su neke situacije koje su bile ekstremno teške. Ne samo glumački, nego odnos taj između partnera. Da li će film da se snimi lako ili teško, zavisi od toga da li ćemo mi kao partneri da se povežemo. Ako se povežemo, ako se dobro razumemo, to ide kao nožem kroz sir. Kao nožem kroz sir. Ali desi se nekad neki kuršlus u ličnosti da čovek pokazuje svoju lošiju stranu. I onda to treba isto razumeti. Onda to snimanje bude malo teže do duše, ali... Tebi se to znači dešavalo? Pa jeste, dešavalo se, naravno. I kako prebrodiš te situacije? Pa jednom sam morao da odem u WC, da pobegnem na 20 minuta, da ne bi došlo do fizičkog reagovanja. Jer je čovek, to se desilo u Francuskoj sa jednom francuskom zvezdom, čovek je jednostavno mislio da pozicija njegove moći mora da se odbrani u svakom trenutku i onda je sebi dozvoljavao da viče, urla, zahteva, da se bahato ponaša. I onda je došao moment kada je trebalo da ja i on glumimo, a igrali smo rođenu braću, i trebalo da se u toj sceni ja nekako njemu ispovedim zbog nekog nedela koje je moj lik uradio. I u mom krupnjaku on me nije gledao u oči, nego me je gledao ovako sa strane. To je kao kad bi ja sad vama glumio ovde. I potpuno je u stvari to radio da bi me destabilizovao. Jer je to bio moj najbitniji krupnjak u celom filmu. To je bila ta scena. Ja sam tih 4 meseca samo o tom momentu mislio. I kad sam video šta mi je uradio, u meni se javio, naravno, bes. Mislim da je i to ljudski. Ali nisam znao kako da objasnim ljudima da imam problem sa čovekom. I onda sam jednostavno otrčao u WC i mislio sam šta treba da radim i prvo što mi je palo na pamet bilo je, neću ni ja njega da gledam. On gleda tu, pored mene, ja gledam tu. I onda sam se skoncentrisao na emociju koju treba da iznesem i na ono što je suština scene i glumio sam pored njega. Prihvatio sam taj njegov faul time što sam bio, eto, rešen da završim to do kraja bez da napravim skandal. A do kraja snimanja, jel ste imali još neke scene? Imali smo, kako ne, bilo je još 2,5 meseca. Kako se onda to završilo? Pa završilo se tako što sam ja meditirao, molio se sa strane, gledao. Snimali smo na fantastičnim lokacijama. Neću da vam kažem kojim, jer ćete onda shvatiti o kome se radi. Dobro. Ali bilo je dobro. Tražio sam nekako uvek izlaz. Bio je jedan fantastičan fotograf na tom snimanju, Thomas Bremond, sa kojima sam se sprijateljio, tako da imao sam čoveka svog na setu sa kojima sam to uspeo da ishendlujem. A šta se dešava kad ti se preklapaju snimanja? Zaboraviš tekst, na kom sad jeziku igram, gde sad idem, šta radim? To je jako stresno. To je jako stresno, to ne voli niko,
to najmanje vole producenti, a kad producent ima problem, onda veruj mi da svi imaju problem. Tako da, zato ja nisam stalno zaposlen. Zato što kad si stalno zaposlen, ti uvijek imaš tu i tamo neki mali terminčić. Ali čak i jedan mali termin može da izazove ozbiljan problem u jednoj produkciji. Na zapadu niko nije zaposlen, na zapadu svi su slobodni umetnici i jednostavno imaju jedan divan običaj. Oni jednostavno imaju slobodno vreme i kad god ih pozove neka produkcija, da li si spreman za casting, ali pre nego što te pozovu na casting, pitaju te da li si slobodan od do. Ako je odgovor ne ili imam jedan termin, oni tebe ne zovu na castinge. Tako da sam ja uglavnom, celu moju karijeru sam proveo kao slobodan umetnik, baš iz tog razloga. Ne znam da li sam odgovorio na to pitanje, sad sam već malo počeo da lutam, ali po prirodi sam digresivan. Pitala sam te kako izgleda to kada ideš sa snimanja na snimanje, da li je zahtevno da zaboraviš tekst, šta se tad dešava? Pa svakako, znaš, tu je sad u posljednje vreme suština je dobar san, kvalitetna ishrana, treninzi, smirivanje. Meditacija. Pa smirivanje, meditacija, molitva, kako god će. Dobro, šta je sad tvoj cilj u karijeri? Sada ako kada premotaš film, sve i svašta si zaista glumio i veliki uspeh si postigao, je li imaš sad u glavi šta dalje, šta bi sad igrao, šta bi sad volao, šta mi je sad izazov? Meni je Pera Kralj svojevremeno, kada smo igrali jednu predstavu u Ateljeu 212, između dve scene rekao, lako je postati glumac, treba ostati glumac. To je suština. Tako da bih, eto, voleo da ostanem glumac. Evo za sam kraj pričamo kratko o emocijama. Da li si ti emotivan? Na šta se rasplačeš? Šta ti je nekako, šta te pogađa prethodnih dana, meseci? Jel si mi merodavan sagovornik za tu temu ili? Pa ja mislim da sam sličan kao i drugi ljudi, znaš. Nepravda me, na primjer, umem da budem plahovit na nepravdu, ali kad moram da se suzdržim, onda me rastužuje to, ali eto, moram da pronađem snage i za to. Pa onda neuzvraćena ljubav, na primjer, ume da boli. Ili komplikovana ljubav, kako bi rekao. Ali jesam, emotivan sam. Da, emotivan sam i mislim da se dajem koliko to umem, koliko ja to znam. Možda bi mogu da radim na tome. Aha, dobro, znači tu smo, dotle smo došli. Ali znaš kako, u životu, kakva god je situacija, ja mislim da čovjek treba da bude razuman. Jer razum je, imam osjećaj, veći kvalitet ljudski nego emotivnost. Emotivnost nekad ume da bude i slabost. Emotivnost je dokaz da smo mi živi. Jer ako nas neke stvari pogode, to znači da smo od krvi i mesa, da smo od duše. Duša boli, ne boli telo. Ali onda nekako, kad poređamo sve stvari na papir, onda razumom možemo da kažemo, pa u stvari nema razloga za tu tugu. Zato što, eto, sve je dobro. Dok god je dobro, nema razloga da budemo očajni. A što bi očajavali? Treba se radovati. Samo se treba radovati bez obzira na sve što nam se dešava. Treba uvek pronalaziti neki način da se čovjek raduje na sitne stvari. To i vama savjetujem i ovim ljudima u studiju i svima koji nas gledaju. Ne, jesu baš nekako naučila sam dosta toga iz ovog intervjua. Hvala ti na to. Radujte se, samo se radujte, bit će sve u redu. Ja znam da si ti Škorpio u horoskopu. Stvarno? Da, znam. Jel sam u pravu, da? Dobra informacija. Da, da. Sa ne znam koliko muškarci generalno vole da pričaju o horoskopu, ali mene interesuje da li si ti kao prava Škorpija sklon nekim, da li si možda bio, s obzirom da si sad rekao radost, samo radost, da li si nekad bio sklon nekim depresijama, melanholiji, pošto evo ja poznam dosta Škorpija koji su... Ono što sam ja naučio, ja nešto ne verujem u taj horoskop i to što znam i to sam zaboravio. Ali ono što sam recimo primetio kod sebe, da ako je to uopšte sklonost nekog znaka, ako možemo znacima da pričamo i da li je to uopšte neka karakteristika koja određuje čoveka, to je vrlo upitno i to je tema za sebe. Ali recimo promenljivost raspoloženja, to da.
iz ekstremno pozitivnog u ekstremno negativno i tako. Ja to pokušavaš da onda menjaš godinama ili... Pa ja mislim da sam se smirio. To je bilo nepodnošljivo, verovatno, za moje roditelje. Ja mogu da zamislim kakav sam bio tinejdžer. Koristim ovu priliku da im se izvinim ako sam izazvao gomilu nekih gluposti. Ali da, bilo je promenjivih raspoloženja, ali ne depresija. Ne depresija. Prosto to su neki, ja bih to nazvao tuga. Imamo reč srpsku tuga. Depresija... Ne znam, melanholija neka možda. Melanholija, da, ta neka možda... Pa da, jeste. Ima sigurno i toga, znaš. Ali izbegavamo je. Izbegavamo je i rado je se sećamo. Dobro. Ne, retko je se sećamo, prosto. Ja ne znam da li ti znaš da mnoge žene kažu da si ti opasan zavodnik. Zaista. Ozbiljno ti kažem. Imam par koleginica koje su se oduševile što si ti večeras moj gost. Stvarno? Ozbiljno ti kažemo. Ja smatraš ti uopšte sebe zavodnikom? Pa znaš kako se... Ili si neki nepopravljivi romantik u ljubavi, sad ne znam, kako god želiš. Pa ne znam, sad si me zatekla sa pitanjem, ali poslednjih deceniju ja nešto gledam da ne zavodim uopšte. Nekako izbegavam to. U kom smislu? Kao odustao si, kao... Pa ne, nisam ja odustao, nego ja, recimo, ja primetim lepotu. Ja primetim lepotu i volim nekad da komplimentiram. Ali to ne znači da tu ima iza toga neka želja da nešto mora da se dogodi. Prosto volim videti, ja volim videti lep obrok volim da vidim na stolu. Znaš, volim da vidim. Volim da vidim i lepu ženu. Ali to ne znači da ja sad tu nešto moram da... Da se trudiš i da osvojaš. A možda one misle da sam ja opasan zavodnik baš zbog toga što pređem preko toga pa ne uradim ništa, nego samo dam do znanja pa odem. Pa jesu se onda razočarala? Pa ne znam, ja sad to vidim da ti znaš bolje. Reci mi, edukuj me, molim te. Pa dobro, sad ne mogu baš sad da ti kažem za televiziju, mogu posle snimanja ti kažem. Sam je koleginica rekla, tako da pričat ćemo. Znaš kako, ja sam... Trudim se da budu porodične vrednosti broj jedan, ako ikako moguće. Pa sve ostalo. Znaš, ja sam ipak otac šestogodišnjeg deteta i ne volim petljanja, laganja. Igrice. Igrice. Kao klinec sam dosta bio sklon izmišljanjima i nisam se dobro osećao. Tako sam uspeo da prevaziđem to i da kažem, treba biti otvoren i iskren, čini mi se. Eto. A ja si ljubomoran generalno? Znam da škorpiju uglavnom jesu. Ovo ti govorim, moj tata je duplo škorpija, znam sa kim imam posla. Tako da te ovo pitam više nekako lično, sličnog iskustva. Imao sam situacije u kojima sam osjećao ljubomoru i to su bili najgori momenti u mom životu. To se nije često dešavalo, događalo se nekoliko puta, ali radio sam na tome. Radio sam na tome i mislim da sam prevazišao. Mislim da stvarno dugo vremena nisam to osetio. Jer ta emocija je toliko teška i toliko... Mislim da je to neki fizički bol. To je strašno opterećujuće. To je strašno opterećujuće. To mi se desilo jednom kad sam imao 22-23 godine. Ja 4 dana nisam mogao sebi da dođem. I onda sam shvatio da ako ja budem dozvolio toj emociji da uđe u baštu moga srca i u bulevare moga uma, da ću ja da imam 40 godina kraći život, a ja ipak planiram da živim 150 godina. Razumeš? Dobro, lepo planiraš. Znači, što bi ja od 110 do 150 izgubio kad bi mogao fantastično živim i tada? Dobro, evo privodimo kraju ovaj divan intervju, tačnije razgovor. Ovo više nije intervju, ovo je lep razgovor. Da li se danas kaješ zbog nečega? I generalno, da li si osoba koja se kaje? Da li razmišljaš, moglo je nešto drugačije, moglo je ovako, se prispituješ često? Kako gledaš uopšte na to? Kajem se. Kajem se. Znaš kako je, mnogi ljudi kad ih pitam to kažu ne, ja ne bi bio ova osoba danas da nisam baš to i to uradio, kako sam uradio. Čini mi se da si ti iskren baš sad. Kajem se, stvarno se kajem za neke stvari. Ali ne može to sada da se u prošlosti sad genetski modifikuje, pa kao da promenimo, putujemo u vreme, pa da to se desilo. Nisu to sad neke ogromne stvari, to su recimo sitne neke stvari
Recimo, mogu ti kažem, jednom sam sa bratom, imali smo neku vazdušnu pušku. Ne znam zašto smo mi ubijali te vrapce. Vrapce? Da. Evo, recimo, to sad kažem ovako, od toga, od tako neke sitnice, to me, na primjer, to mi se vrati s vremena na vreme, ta situacija. Pritom smo se radovali, oni su se prevrtali po toj prašini, onako ranjeni, a mi se radujemo što smo pogodili, što smo mi dobri strelci. Koliko ste imali tad godina? Pa šta smo imali? Ne mogu se setim. Da li 11, da li 13. Da, bili ste deca. Bila je tu neka vazdušna puška, pa kao igramo se. I onda to, i sad ne znam zašto sam, na primjer, to uradio. Imaju tako neke stvari koje su se događale, za koje uopšte nisam bio svestan da će da me koštaju. Evo, koštaju me. Imaju krupnije stvari, ali ne mogu o tome sada ovde. Slažemo se, okej, i ovo je dovoljno iskreno. Da. Ima za sam kraj. Šta je za tebe sreća? Ja često ovo pitam, zapravo uvek pitam svoje goste, jer danas ne pričamo o sreći, uglavnom se pričamo o nekim materijalnim stvarima i nekako čini mi se da ne cenimo dovoljno neke osnove i postulate ljudskog bića. Šta je za tebe sreća uopšte danas i da li si srećan? Pa, ja sam srećan sam. Srećan sam, mislim da se na sreći radi. Ja bih pre nazvao radost. To je ova radost o kojoj si malo pre pričao. Sreće mi deluje, da. Znaš, radost je čak i u korenu moje reči je rado. Rado vojuje, radivo je. Znači, rado je, rado radi. Rado radi, rado mir je, rado mir. Rado slavi, rado slava. Ja sam radivo je. Ja imam to rado nešto u sebi. I mislim da je bolja reč radost. Zato što je radost neopterećena, ona ne zavisi ni od čega osim od ljudske potrebe, duševne potrebe da bude prosto radostan, bez ikakvog razloga, samo radost. Kao jao lep dan, jao ružan dan. Zašto ne bi bilo tako kao kiša? Zašto kažemo jao kiša? Zašto ne kažemo jao kiša? Baš kontru treba udariti. A sreća nije dobra reč. Nije. Nije, zato što je sreća kao neka vrsta, to je kao, ne znam, kad si igra loto pa dobiješ 7 brojeva, pa kao krug neki, pa kao baš su tebe izabrali. Pa kao to je sreća. Eto, to je za mene sreća. Znači ti više veruješ u radost nego u sreću. A da. To su za tebe dva različite pojma. A da, zato što čovek koji je radostan, on mirno spava, on mirno sanja, on se mirno budi, on mirno ide ka pošti, mirno čeka u redu. Šta je problem? Neradostan. Sviđa mi se ovo nekako. Pa da, pa to je radost. Baš mi lepo objasnio, približio, slikovito. Pa sreća, sreća je onako nešto malo napumpano. Misliš, zato što svi koristimo to često u nekom govoru, u medijima, u društvu? Mislim da nam je umetnuta nam je pogrešna reč. Jer mi ako nismo srećni, onda znači da smo tužni. Znaš, imamo reč koja se zove radost. Znaš, radost. Evo, promijenit ću sada to. Pa da, da li se raduješ, to je pitanje. Da li se raduješ? I čemu se raduješ? Da, pa evo, sad mogu ti kažem, radujem se kad se kuva dobra hrana, radujem se kad srećem ljude koje volim, radujem se kad sam sa porodicom, radujem se i kad nisam radostan, eto. Mislim da smo idealno završili ovaj razgovor. Ja mislim da ništa više ne treba da pitam. To je to. Zaista hvala ti na ovoj iskrenosti. E pa hvala. Mislim da si zaista bio iskren i nisam očekivala da ćeš o svim ovim stvarima ovako da pričaš. Tako da hvala ti na tome i nadam se da ćemo se vidjeti nekom drugom prilikom. Eto možda kad izađe ta treća sezona Bese pa da pričamo i o tome. Da, da, da. Biće prilike. Biće prilike. Hvala ti na lepom razgovoru i želim sve najradosnije svim našim gledalcima. Hvala i tebi još jednom, hvala i vama što ste gledali još jednu realnu priču. Mi se vidimo i sledećeg petka. Ostanite uz Kurir televiziju. Do gledanja. Laku noć.